Dobar dan! Pratite još jedno izdanje emisije Gde studiraš? I ovoga puta obilazimo evropske univerzitete, a današnja gošća nam je Jana Mišić i ona nam prenosi sveže utiske iz Belgije. Jano, reci nam kako je došlo do toga da se opredeliš baš za Belgiju. Dobar dan, hvala na pozivu prvo. Zatim Belgija i uopšte zemlje Beneluksa su za mene u neku ruku bila ideja od početka mojih studija, samim tim zato što studiram međunarodne odnose na Fakultetu političkih nauka. Belgija je u neku ruku bila prirodan izbor za upoznavanje evropskih političkih struktura, bezbednostnih struktura i uopšte funkcionisanja studiranja političkih nauka na zapadu. Da li si otišla tamo samostalno ili uz pomoć neke organizacije? Ideja je došla od moje drugarice koja je to istraživala više i u nekom posljednjem momentu sam saznala za Erasmus Mundus stipendiranja studenata i na svojoj četvrtoj godini aplicirala misleći da možda neće mene baš izabrati zato što sam na posljednjoj godini studija, međutim jesu. I preko njih sam dobila stipendiju za život, plaćen put, jako bitno osiguranje i svu ostalu logističku pomoć koje je potrebno studentu u inostranstvu. To je izuzetno dobro zato što obično studenti koji se opredele za Belgiju ne dobijaju stipendiju, već se sami tamo izdržavaju. A kada si otišla tamo, da li si se snašla za smeštaj i slično ili ti je organizacija koja ti je zapravo dala stipendiju pomogla u svemu tome? Pa, u principu, Erasmus Mundus kao takav program i uopšte kancelarija Erasmus Mundus, odnosno Tempus kancelarija ovde u Beogradu, je jako od velike pomoći svim studentima koji idu. Od početnih savjetovanja i upoznavanja alumnija programa i prethodnih studenta, savjetovanje i pomoć pri traženju su uvek dostupne svima nama. Tako da, s te strane, oni jesu, naravno, pomogli sa savjetima, s jedne strane, zatim i host univerzitet u Belgiji je pomogao sa svojim predlozima da li će to biti smeštaj pri univerzitetu ili privatni, tako da sam dobila jedan dijapazon mogućnosti i na kraju odlučila da je za mene nekako lepša ideja da budem u privatnoj kući koju sam delila sa nekoliko cimera iz Nemačke, Belgije, Španije i kolega isto sa Fakulteta političkih nauka ovde u Beogradu, što nam je jako značilo oboma da budemo zajedno i da prosto pomognemo. Poznavali ste se. Da. Reci nam nešto više o gradu gde si živela i gde si studirala. Kakav ti se Gent činio? Gent je uopšte kao ideja, pošto sam ja dobila više stipendija, on je došao pošto su svi rekli moraš ići u Gent. I Gent je zaista jedan od najlepših gradova Belgije, nalazi se u holandskom delu, odnosno u Flandriji. I meni je čak i lepši od Bruža koji ima tu titulu jednog od najlepših gradova Evrope. Gent kao grad je onako savršen studentski grad u smislu da je sve blizu, da je jako pristupačan, svuda se ide biciklom, dobro je povezan sa Briselom, što je meni bilo bitno kako bih mogla da prisustujem konferencijama, događajima. Da li si posjetila Brisel, jes? Naravno. Za studenta političkih nauka poseta evropskim institucijama i prosto to networking i mingolovanje, upoznavanje ljudi koji se time bave je jako bitno. I Gent je jako prijatno mesto za život. Zaista je smiren, a u isto vreme i za studente uzbudljiv. A šta ti je bila najjača impresija kad si ti stigla u Gent? Šta se u stvari dešavalo baš tih dana kada si stigla? Upravo tih dana je vjerojatno bio jedan najlepši doček koji je moguć u Gentu, zato što su oni jako muzikalni. Toku jula imaju jazz festival koji traje tri nedelje, koje je prosto jedno predivno iskustvo, a kada sam ja stigla, trajao je festival na kanalima, festival klasične muzike. Tako da, jedan od prvih ulazaka, odnosno u grade, odnosno izlazaka uveče, jeste upravo bila jedna velika scena nasred kanala na vodi ispred tvrđave iz 14. veka i jedan ogroman simfonijski orkestar i to je zaista bilo jedno predivno iskustvo. Dakle, spoj različitih kultura. Da. Da li se oni mnogo razlikuju od nas? U neku ruku i ne. Prilično su sami sa sobom, mislim, jako su uzbudljivi, vole da se druže, vole da izlaze, pričljivi su. U Belgiji nema problema sa tim da su oni kao hladni i da neće da se upoznaju sa drugima. Čak su meni studenti prilazili i rekli, pa nekad se dešava da Erasmus studenti se zadržavaju, onako imaju zadrške da se druže sa njima i eto, njima nije jasno zašto je to tako i da oni baš vole da se druže sa strancima. Tako da meni to nekako nije bilo neka velika
promjena u tom smislu, čak je bilo jako, jako uzbudljivo živjeti sa svim tim nacionalnostima svaki dan i upoznavati nove stvari, isprobavati nove čajeve, kolače, jele i tako dalje. Ti si bila na razmeni tokom jednog semestra. Kako su bila organizovana predavanja i šta je to što je bilo specifično zapravo za tebe, s obzirom da si se opredelila za razmenu u kasnijoj dobi studiranja? Da, ja sam rešila da ostanem jedan semestar upravo zato što sam razmišljala o mojim mogućnostima za master. Naime, Erasmus stipendije su jako izdašne i jako dobro organizovane, ali ih nema baš previše i onda neka moja linija razmišljenja jeste bila da ukoliko odem na jedan semestar na osnovnim studijama, da ću moći da apliciram i kasnije, što jeste tako. To je bio uslov da bih mogla da apliciram i na master studijama i sada idem i na master studije, isto preko Erasmusa na 2 godine, preko slične stipendije. I zato sam tada tako aplicirala. A što se tiče samih predavanja, jako je divno kada student može sam sebi da odluči koje će predavanja pohađati, vidi njihovo vreme, komunicira sa profesorom. To je na jako individualnoj bazi, u smislu da pre registracije za bilo koji predmet, student treba da pošalje profesoru e-mail i da kaže: dobar dan, ja sam taj taj, mene zanima vaš predmet jer mi deluje zanimljivo zbog bilo čega. I onda profesor kaže: jao, super, da, naravno, možeš pohađati moj predmet. I onda sam ja tako pohađala par predmeta koji funkcionišu drugačije nego u Srbiji. Naime, njihovo ocjenjivanje ide od 0 do 20. I minimalna ocjena za prelazak, odnosno prelazna ocjena, jeste 11. To je naša šestica. A u isto vrijeme predavanja traju do 5 sati. Sada, to možda zvuči zastrašujuće, ali zapravo uopšte nije, zato što se profesori jako trude da to bude interaktivno i zanimljivo studentima. Ne samo pisanje radova ili ne samo predavanje tog jednog profesora, već i dosta gostujućih predavača iz celog sveta. I samim tim, ako predavanje počne recimo u 10, završi se u 6 popodne, to opet i nije strašno sa tom pauzom i sa svim tim entuzijazmom u učionici izdržati. U toj radnoj atmosferi. Da, u toj radnoj atmosferi. A na kom jeziku su se odvijela predavanja? Na engleskom, pretpostavljam? Na engleskom, da, s tim što sam imala jedan predmet na holandskom, zato što malo govorim holandski, ali sam ipak svoje završne obaveze odradila na engleskom. Čuli smo također da je Univerzitet Gent proglašen za najbolji univerzitet u 2015. i 2016. godini. Šta je to što ga čini zapravo tako kvalitetnim? Da, Gent je jedan divan univerzitet koji ima dosta različitih katedri, ali ono o čemu u posljednjih nekoliko godina zaista predvodi u Belgiji jeste broj istraživanja. Znači, za svakog koga zanima akademsko usavršavanje ili potencijalne doktorske studije, Belgija i sam Gent su zaista dobar izbor. Naime, njihovi istraživački centri su jako razvijeni, njihovi radovi, odnosno radovi naučnih istraživanja se dosta citiraju širom sveta. I ja sam isto razmišljala o tome da ostanem tamo na doktorskim studijama upravo zbog toga i zbog ponude jedne profesorke, što opet govori u prilog tome da se oni zaista trude da imaju jednu diversifikovanu strukturu rada, istraživanja i samim tim što pozivaju studente koji im deluju zanimljivo i vredno i tako dalje. Da li si imala prilike da učestvuješ u nekom od tih istraživanja, da li si posmatrala i da li si uopšte videla kako sve to funkcioniše? Jesam, ja sam radila jedno istraživanje koje se tiče položaja etničkih manjina na tržištu rada u Belgiji, što je bilo zapravo jako zanimljivo jer se u tom istraživanju videla interdisciplinarnost zapravo tog istraživanja, u smislu da nismo istraživali isključivo sa onima koji se, sa profesorima i katedrom koji se bavi isključivo migracionim politikama, već i sa onim koji se bave ekonomijom i tržištem rada, a i sa onim koji se bave prosto sociologijom i uopšte interakcijom jednog društva. Tako da je to bilo prilično zanimljivo prelaziti s jednog na drugo, na treći deo istraživanja i na kraju jednog dužeg procesa shvatiti kako, da li uopšte postoje tu diskriminacija i koji je položaj etničkih manjina na tržištu rada. Da, da, da. A pored toga, šta si još primetila u nastavi, u čitavim predavanjima i praksama s kojima si se susretala tamo, a kod nas ne? Pa jedna zanimljivost jeste to da, u stvari, zanimljivost, predavanja su mahom obavezna.
retko koje predavanje je neobavezno i... A da li postoje vežbe kao uopšte pojava na fakultetu ili su tu samo predavanja? Vežbe za studente društvenih nauka u principu ne postoje, zato što su predavanja upravo koncipirana tako da u isto vrijeme u tih 5 sati postoji jedna obimna diskusija, provera pročitanog materijala i priprema za to predavanje, kao i pisanje kraćih akademskih radova, recimo svake 2 nedelje, zavisno od teme koje se obrađuje. Samim tim takve vežbe ne postoje, ocjenjivanje je drugačije. Studenti jako vode računa o svojim beleškama. Beleške se u principu ne dele, upravo zato što se potencira to individualno razumijevanje studenta i odnos sa profesorom i sa predmetom. Prema tome, s obzirom da se sva predavanja posećuju, očekuje se da svaki student vodi beleške, da li u svesci ili na laptopu, to nije bitno, ali kada se izađe na ispit koji može biti i usmenog i pismenog tipa, očekuje se da svaki student doprinese nešto svoje što je recimo povezao sa nečim sa predavanjem. Jesi izlazila i na usmene i na pismene ispite i šta ti se čini lakše? Da, izlazila sam na oba. Bilo je jako prijatno izaći na usmeni ispit sa profesorom i sa još jednim studentom u njegovoj kancelariji gde mi prosto pričamo o percepciji evropskih bezbednostnih struktura. I kao eto, da si na intervju. Otprilike kao sa nekim u nekom neobaveznom razgovoru, ali gde profesor naravno vidi koji je nivo znanja, koji je nivo pročitanog materijala i uopšte poznavanje teorije. A u isto vrijeme bilo i pismenih ispita. Jedan zapravo upravo najteži ispit jeste bio pismenog tipa koji je trajao 3 sata, ispit pravnog tipa, gde ispred mene bilo par ugovora o Europskoj uniji koji svako ima po nekoj 1000 strana, zatim dosta slučajeva i sve to bilo neko rasprostro ispred mene, prosuto i sa svim tim se ispit radi jer prosto to je suviše pravničkih slučajeva i da bi neko sve to držao u glavi. Tako da to bilo novo iskustvo za mene jer ja nisam pravnik, ali je bilo jako korisno. Da pređemo malo na društveni život. S obzirom na to da se Gent nalazi u centralnoj Evropi, da li si tu poziciju iskoristila tako što si putovala negde? Naravno. Od toga da, naravno, kao i u svakom Erasmus programu u većini evropskih univerziteta, na samom univerzitetu postoji Erasmus mreža, koji obe ručke dočekaju sve studente i organizuju žurke, putovanja, neki su sa njima išli u Amsterdam, u Pariz i tako dalje. Ja sam mahom više išla sa svojom grupom, nas 10 prijatelja, da li smo išli na Belgijsku obalu ili u Hamburg, jako često u Holandiju, u Francusku. Prosto sa tom stipendijom student može jednostavno sebe da organizuje i da priušti sebi dosta putovanja. A da li si putovala sa ljudima sa tog Erasmus programa ili su tu bili uglavnom ljudi sa fakulteta, sa univerziteta Gent? Zapravo to je to vremeno počelo se menja. Prvo su bili ljudi sa Erasmus, mislim to su u principu Erasmus ljudi, ljudi koji su isto na razmeni. Zatim se to društvo polako menjalo, onda je tu ulazio neko iz Belgije, onda je neko išao kući, onda je tako, to se dosta menjalo. Tako da je to bio jedan miks i Belgijanaca i Holanđana i nas koji smo stranci, a nekad je naravno sa nekim iz Srbije ili Hrvatske išli smo zajedno negde i onda je to tako baš bilo raznoliko. Dakle, dosta si proputovala, a u kojoj zemlji ti se najviše dopalo? Ja lično, moja fascinacija Beneluxom stoji, tako da je meni Holandija u nekoj promised land, obećana zemlja, od bicikla do kanala, do hrane, sve tako slatko i lepo, tako da je meni tamo najlepše. Šta bi izdvojila kao najveće impresije iz Genta o svemu tome? Hrana, druženja, kultura... Gent je jedno jako dinamično mesto, gde je na centralnom trgu, kada neko izađe, može izaći sam, može izaći u grupi, ali nikako neće ostati sam na kraju. I ono što je meni uvijek bilo tako divno jeste da li bi subotom izašla ujutru do marketa, do otprilike buvljaka, da kupim cveće ili knjige ili nešto, neki antikvitet, uvijek se započne razgovor sa nekim. Neko ko želi da sazna više o meni, o mojoj zemlji, o tome čime se ja bavim. I onda tako, otprilike, sam upoznala dosta ljudi sa kojima sam i dalje u kontaktu. I to je u Gentu nešto divno, što u neku ruku to belgijsko pivo zaista jako spaja ljude. I to druženje po trgovima, na kanalu, leti i tako dalje. Šta je njima bilo poznato iz Srbije?
Jao, pa uglavnom većina ljudi kaže, aha, Novak Đoković, aha. To je, verujem, svuda, univerzalni simbol, da. Ovaj, a zatim sam imala neke momente da neko kaže, aha, Gavrilo Princip, mislim, ili tako nešto uopšte, ali dosta ljudi, upoznala sam čak i neke Belgijance kada sam putovala po Belgiji, postoje ta aplikacija BlaBlaCar gde se aplicira, meni treba vožnja i plati se nešto malo. Upoznala sam dečka koji je sam seo u kole proputovao ceo Balkan i on toliko voli Balkan i on eto tako obožava da dolazi i eto mora da dođe opet i eto, mislim, prosto u vožnji. A podeli sa našim gledalcima gde ideš za 2 nedelje i kako je uopšte došlo do toga da se opredeliš na tako dalje akademsko usavršavanje? Možda je cijelo ovo iskustvo Belgije i tako je lepog odnosa da ja i dalje komuniciram sa tim profesorima koji su mi predavali u Belgiji, me je podstaklo da i svoj master studija odradim u inostranstvu. Da sam tako aplicirala na nekoliko stipendija, mahom sam ih sve dobila i u Holandiji i u Švedskoj, ali ova stipendija je bila posebno značajna, ovaj Erasmus Mundus program globalnih studija, gde ću ja prvu godinu provesti u Poljskoj, sa mogućnošću odlaska razmene u Južnu Afriku, Kinu, Kanadu, Ameriku i tako. Ja drugu godinu gde ću pisati master tezu u Nemačkoj, u Leipzigu. Tako da se jako radujem toj selidbi. Naravno, usput sam i malo uzbuđena, zato što opet idem, ali dobro, vratit ću se. Pa. Dakle, bit ćeš godinu dana prvo u Poljskoj, pa ćeš kasnije ići u Nemačku. Da li neko sa Erasmus programa ide sa tobom ili ideš sama na neviđeno? Idem sama, našla sam stan, išla sam skoro kako bih našla stan, komuniciram sa koordinatorima tamo, oni su zaista jako, jako od velike pomoći i samom iskustvu nalaženja stana, završavanja svih obaveza oko registracije pri policiji i tako dalje, vize, sve što je potrebno jednom studentu da bi negde počeo život. I idem sama, ali sam već upoznala dosta nekih studenta od Australije, Amerike, Nemačke koji će biti tamo. Jana, hvala što si bila naš gost, želimo ti mnogo sreće. Hvala što ste me pozvali. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Gde studiraš. Ukoliko želite da pratite naše ostale emisije, možete to činiti na našem zvaničnom YouTube kanalu ili na našim društvenim mrežama. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.